Gospodine Tolić, ja sam u jednom naslovu na portalu rekao da stižete svuda i završavate mnoge poslove. Ja ne znam koliko radnika i mehanizacije imate, ali evo nas ovde u ovom delu, ovo će biti park pored zatvorenog bazena, evo nas ovde i ovde su radovi u toku. Mehanizacije imamo dovoljno radnika, sve manje, ali dobro, eto, nekako stižemo. Ovo je naša obaveza koju smo prihvatili prošle godine, dok je vreme dozvoljavalo, lepo opet to vreme, ali šta da radimo, do nekih kasnih zimskih dana smo ovde uspeli da uklonimo ono drveće, evo ga, jedan od tih panjeva, možete posjetiti. Jedno su ga sklonili, da. Ovo, to je jedna skulptura. Uspeli da taj prostor koliko toliko nivelišemo, da navezemo nešto od humusa, sada je potrebno ono fino planiranje, dakle još dosta humusa i uradili smo sadnju ovo drveće jednog, da, jedan deo stabala je zasađen, ima tu još da se od tog materijala nasadi. Gledat ćemo da što pre uradimo isto što i ono u parku, dakle ovu finu nivelaciju, i da i ovde zasadimo travu, da definišemo tu površinu. Ovde bi trebalo da bude još dosta sadržaja, neki adrenalin park i tako neke stvari koje nisu vezane za nas, ali će to verovatno ići u nekim narednim godinama, tako da ćemo ove godine sve to staviti pod travom, da eto, bude lepo, a kako se ima para, onda će se ti delovi dodavati i raditi. Dakle, naša obaveza je da što pre ovde napravimo jednu prelepu zelenu površinu sa dosta tog sadnog materijala, nekoga šiblja, još ovih stabala, još nekog drveća, i to ćemo raditi, rekli smo, malo pre, verovatno od srede, ako tamo onaj posao se završi, ako vreme dozvoli. Dakle, što pre, da ne sad, evo, da kamerom okrenemo. Vi imate sreću, odavde ide ova zemlja u park, a odavde ćete koristiti i za ovaj da, radi se o humusu koga, eto, imamo na svu sreću ovde i koristimo našu mehanizaciju, tako da nam je besplatno. Inače se radi o velikim količinama, to je nešto, verovatno, preko 1000 kubika, što bi bilo vrlo, vrlo skupo. Eto, sreća, pa smo taj novac uštedili, a ujedno ćemo sve ovo što smo ukopali iskoristiti, da sav onaj materijal, onaj višak odavde ubacimo dole i da onda i to zaravnamo i da se i taj mnogi potez... Mnogi se pitaju šta će biti da, s tim. Da se i taj potez nekako sredi, bar da to bude na ravna i zelena površina.